Kako sada naći tu neku, ajde da kažem, kompromis ili zlatnu sredinu? Ok, poslušati svoj bioritam, svoju energiju, uskladiti se sa njom i tako kreirati svoje dnevne obaveze, a opet kako sebe natjerati da napravimo neke značajne korake, realizujemo neke ciljeve, čak i onda i kada nam se ne da. Jer, mislim, ako bismo sve radili onda samo kada nam se da, ne bismo ništa specijalno uradili. Znači, Tako je. kako sada naći taj neki spoj, odnosno kompromis, da prepoznamo za koji cilj ili kojem periodu smo kadri, da zaista izvučemo iz sebe to nešto najbolje, za nešto što nam je jako važno, a kada da sebi damo tog oduška da zaista odmaramo i da svoje obaveze usklađujemo baš sa svojim tim nekim energetskim statusom. Pa suštinski si dala odgovor, iskoristila si par ključnih riječi, a to su ciljevi, i to je ono što nam je važno. Da, To sam da. ja čula. Dakle, cilj kao nešto što nam jeste važno, za šta smo se već odlučili, što smo već birali, je nešto što će nam pokrenuti u stvari volju, želju, energiju, Motivisati nas. motivisati nas prirodno i iznutra da djelujemo, da radimo, odnosno da ne prokrastiniramo i sve ono što nam se dešava kada ciljevi i želje nisu stvarno naši. I kada nam se čini da nam dan bježi, odnosno da nam je fokus raštrkan na stotinu strana. Znam da se sada mnogima pale lampice i pale alarmi i meni bi prije 4, 5, 6 godina, 1000% da mi neko ovo kaže, odmah one utvare naše iz dubine bića kreću da, ali, Da, ali, da, da. da, ali moj posao ili ne znam, ta osoba koja to izgovara, koja priča ima potpuno drugačije okolnosti u životu. Dan jednako traje svima nama.